Kao što sam i rekao, imamo najtačniji horoskop za januar 2017. godine, a kada kažem najtačniji, mislim da je toliko tačan da mogu da se opkladim u bilo šta na svetu, da će se ove stvari iz horoskopa sigurno i desiti. Ovan. Ovog meseca nećete završiti fakultet, ukoliko imate manje od 15 godina. Bik. Cijelog januara biće zima, a nijedan dan neće biti leto. Blizanci. 13. januara ili ćete slaviti Srpsku novu godinu, ili ćete se pitati zašto bi se to slavilo. Rak. Svaki put prilikom tuširanja bit ćete potpuno goli. Lav. Pripadnici ovog znaka sada će čuti šta horoskop kaže za devicu. Devica. Tokom januara sigurno nećete gledati Noleta na Wimbledonu. Ovo meni deluje i tekako tačno, jer sam rekao da će biti tačan horoskop, ali hajde da vidimo šta se to kaže i za ostale znake. Vaga. Vage će sigurno biti viđene na pijačnim tezgama. Škorpija. Zaposlene škorpije neće proslaviti praznik rada 1. maj. Strelac. U januaru nećete proslaviti rođendan, bar ne svoj. Jarac. Vi ćete već možda proslaviti rođendan, doduše možda i nećete. Vodolija. Upravo slušate šta horoskop kaže za vas. Vidite da smo pogodili. Ribe. Nećete izaći na predsjedničke izbore. Valjda ne. To je ono što horoskop kaže za januar ove godine. Naravno, januar je tek prvi mesec, sigurno ćemo imati najtačniji horoskop i svakog meseca. Naravno i najtačnije informacije generalno čekaju te baš ovde na Radiju 3.